Kaže, ova vlast deluje karikaturalno. Ne, karikaturalno delujete vi iz opozicije. Vi ste karikatura opozicije. Vi ste opozicija sa AliExpressa. Dakle, mi bismo voleli da imamo pravu opoziciju, s kojom ćemo ozbiljno da razgovaramo o političkim stavovima, o političkim programima, o planovima i tako dalje. Ali to kod vas nema.